od mainstream medija sam pratio na N1. Moj komentar je bio N1 je Informer. Da. Sad možemo da uđemo da rašlanjujemo kako izgledao sam protest, kako su izgledali početni sukobi sa policijom, početni napadi na gradsku skupštinu i kako je N1 to tumačio. Jer ja bih njih uzeo kao dobar primer, jer su oni ti koji su glasnogovornici opozicije. Oni su ti koji sve vreme govore o tome kako je ovo najgori sistem na svetu, kako je Vučić najgori čovjek, sve to nije nužno loš, netačno, ali dakle, oni tu nastupaju sa pozicija ljudi koji su navodno veliki protivnici ovog režima. I onda kada dolazi do situacije u kojoj se stvari zapravo ozbiljno kuvaju, gde po prvi put imaš proteste, bez obzira sad da ne uđemo odmah u diskusiju da li nasilni protesti treba, ne treba, da li oni mogu da imaju rezultat ili ne, ali oni de facto dovode do određene vrste, kako bih rekao, dovođenja u pitanja ovog sistema, N1 tada kao Informer izlazi na branik sistema. Voditeljka, novinari su se pretvorili u policijske doušnike. Oni su išli okolo, terali ljude da skidaju maske. Ukazivali policiji gde se skrivaju ljudi sa maskama. Odakle su došli ljudi s maskama? Sve vreme paralelno plasirajući jednu, po mom mišljenju, potpunu laž, da su svi ljudi koji učestvuju u tome zapravo neki ubačeni elementi, Vučićevi, SNS-ovi likovi koji to rade. E sad, ono što je meni bilo zanimljivo, pratim kako govore, kako policija ne reaguje, u tom trenutku tala suzavca toliki lete da oni plaču od tog suzavca. Da. I govore nam kako policija ne reaguje na to dok tala suzavca padaju po ljudima. Kreću da pitaju učesnike protesta, šta vi mislite o ovome? I ljudi kažu, pa znate šta, mirni protesti ne postižu ništa. I onda oni idu od jednog do drugog učesnika i niko neće da kaže ništa protiv ljudi koji napadaju skupštinu, jer je svima preko kurca i hoće da jebu mater ljudima koji su ubili 14 ljudi, koji su besni i koji, gde je najnormalnije da budeš besan. A nije normalno da sediš mirno i kažeš, pa u redu, ubili 14 ljudi, evo sad ću ja stanem ovde, zapalim sveću. Ne, kad neko ubije 14 ljudi, svaka normalna reakcija je... Ljudska normalna reakcija je da budeš besan. Ako nisi besan, ti si psihopata neki. Oni idu okolo, pokušavaju različite učesnike protesta da nekako hušknu u pravcu da nešto kažu, ne mogu da nađu nikoga, i onda nađu onog francuskog špijuna Vuka Z. Cvića, koji onda kaže, da, ovo su ubačeni zapravo elementi, sve jesu, znači ne mogu da nađu ni jednog normalnog učesnika protesta. U jednom trenutku organizatori protesta pozovu demonstrante da se povuku u odnosu na ove nasilnike koji nismo mi. I niko se ne povlači. I tu je potpuno jasna stvar. To me podsjetilo na moment kad je Boris Tadić došao na prvomajsko dešavanje 2008. kada smo mi došli kao anarhisti i masu digli protiv njega. Onda kad je pozvao narod da se ne potpiše opšti kolektivni udruge. I sad masa urla na njih, a onaj voditelj kaže, nemojte da ovi anarhisti od nas prave budale, oni nismo mi, udaljimo se od njih. I svi ljudi stoje uz nas, jer to nema veze s nama. Jer mrze Borisa Tadića zato što je Boris Tadić govnar. Nema nikakve veze. Ovi organizatori protesta su rekli, hajmo da se udaljimo. I niko se ne udaljava. A N1 u tom trenutku pokazuje svoju pravu prirodu i pravu prirodu, kako bih rekao, američke televizije u Srbiji i pravu prirodu uloge opozicije u Srbiji. A to je da to bude grupa kao što je nekada bio LDP za vreme Tadića, to je grupa koja nikada neće doći na vlast. Jer će uvek imati nepopularne stavove koje će većina ljudi smatrati za potpuno idiotske, da li će to biti da se uvedu sankcije Rusiji, da li će biti ovo, da li će biti ono, da li će biti neke laganja, da li će biti neka muljanja koja su svima očigledna, ali njihova uloga je da budu grupa za pritisak na Vučića. Čim postane
očigledno da će nešto možda da se desi što bi zaista moglo da dovede u pitanje vlast Vučića, e tada njihovi mediji, njihovi svi politički akteri izlaze na branik sistema i kažu nemojte, moli vas, nemojte to da radimo, to su ubačeni elementi. Ovaj, kako se zove ovaj Aleksić, ovaj prevarant iz Trstenika, Miki Aleksić, što je... Ja mislim iz Trstenika, dakle, bio je tamo u vlasti sa SNS-om svojevremeno, pa onda, dakle, ovaj... On je rekao, razumem ja da su ljudi besi, to je post festum, razumem ja da su ljudi besi, ali ne možemo revoluciju jer će biti povređenih. Ozbiljno. U situaciji da je ubijeno 14 ljudi. Ubijeno 14 ljudi, da. Ne možemo to... Potpuno me odgovor, potpuno sistemski ubijeno 40 ljudi. Sistem ubio 14 ljudi, dakle, ti nećeš tu nasilno jer su tu ubačeni elementi. Tu bih se vratio na ono čime smo počeli našu emisiju. Hiljade ljudi u Valenciji koji se biju sa policijom tamo. Da. Jesu i to se ubačeni ljudi. Naravno, sve je direktno bacio španski kralj. Jer sistemu uvek odgovara nasilje da se dešava na ulicama, ništa bolje im ne treba za reprodukciju kapitala. Naravno da nisu. Na stranu sad, što je moguće da je neko bio ubačeni element. To uopšte nije sporno i nije relevantno. To kao uvek ima. To je apsolutno relevantno. Toliko i očigledno da je ovo bila potpuno iskrena reakcija hoćemo sad stvarno da pričamo da na svakom protestu postoje ubačeni elementi. Da. Pa daj, stvarno nismo deca, pa to je potpuno bez toga ima uvek. Ovo su razmere, sve ovo što si naveo, ovo, to sve bilo potpuno tako očigledno na snimcima. Mislim, isto sam čuo i od ljudi koji su tamo bili, članstvo naše iz Novog Sada, isto kao bili su ljudi bukvalno sve to što smo svi mogli da vidimo, svedoče svi sa kojima sam imao priliku do sada da razgovaram, da je još jedna, čini mi se, neka neka dinamika koju bi možda trebalo da pričamo koliko je i to deo, mislim, to je definitivno neki podsistem, ali ajde da ne prođe neizgovoreno. Ova grupa oko Mirana Pogačara koja se zove... Bravo, da. U njihovoj organizaciji se desio onaj nekakav performans koji je imao tako nekakve agresivne boje. Ono, sa onim, kao prvo bilo da li su fekalije ili je zrenjaninska voda, pa nešto, kao i oni su pokušali da izvedu nekakav, da kažemo tako, agresivan performans na neki način na koji su oni mislili da korespondira sa ozbiljnošću događaja i sa svim ostalim. Ali su onda oni krenuli isto tako u borbu protiv ubačenih elemenata. Mislim da ima tu jedna dimenzija kod naše opozicije na koju treba obratiti pažnju, a to je kontrola. Može nasilje kad mi kažemo, a onda ćemo da zovemo ljude ubačenim elementima prosto zato što nisu stali na našu komandu. Da. Zato što kad smo mi rekli, do sad smo nasilni, sad budi miran, sad napadaj, sad budi miran, pošto se ne ponašaju tako, onda su zato ubačeni elementi. Jeste. Prosto zato što... Jeste. To, dosta tog vrlo ono surovo napoleonskog ima u većini naših opozicijnih organizacija, naročito u ovima o kojima pričamo, koje su povezane sa svim ovim protestima, da negde će takve stvari, mada ne verujem da je to naravno glavni generator, a negde će takve stvari iz njih da izađu i spontano, samo zato što ih ne slušaš. I onda ako ih ne slušaš, onda, znaš, njemu poznano. Potpuno si u pravu sa tim da bih ja tu sad razlučio nekoliko grupacija. Imaš te koji su takvi, imaš ove druge koji ne žele nikakvo nasilje zato što znaju da nasilje predstavlja problem za sistem i onda njihova uloga, prešar grupe je dovedena u pitanje. A onda imaš naivne građane koji ne vole nasilje, koji će onda da poveruju u tu stvar i da kažu jeste, ovo su, kako bih rekao, ubačeni elementi. E sad, svi oni zajedno mogu jedino da proizvedu to da se pojavi jako malo ljudi na prvom sledećem protestu. Tako je. Sa svojim ponašanjem. Da. E sad, konkretno, koliko sam ja shvatio u onom predlogu krivičnog zakona o kojem smo pričali, pre ovoga nije prošla ona... Odnosno, na javnoj raspravi smo rekli da neće proći ono da ukoliko pozivamo u internet emisijama, pa onda još uvek možemo nešto tako, tog tipa da kažemo. Dakle, vrlo jasno, ja mislim da je jedina reakcija ispravna na ovo nasilje. Znači, prvo,
kako bih rekao, ti naivni, ti elementi naivni koji ne vole nasilje, oni zapravo nemaju nikakav odnos sa populacijom. Ne shvataju šta je, da je ljudima dokurčilo. Dakle, jednostavno ljudima je dokurčilo. Video sam neko istraživanje dao Demostata. Mislim, na stranu sad Demostat je, znamo već ko je Demostat i tako dalje, liberali, ali neka od istraživanja koje su radili što se tiče brojki nisu nužno bila pogrešna svaki put. Poverenje u vladu Srbije ima 14%. Nepoverenje ima 48%, ostali su između. Znači, ljudima je pun kurac svega, krenulo je da nam pada na glave stvari. Znači, normalna reakcija normalnog čoveka je da bude besan i hoće da umlati onoga ko ugrožava život njega, njegove dece, prijatelje i tako dalje. Ko su ti nesrećnici što su svi poginuli? To su neki nesrećnici, to nisu ni ovi koji su putovali vozom. To su sve neki nesrećnici koji su čekali ispred neke prigradske autobuse. Znači, najsiromašniji neki ljudi, znači, te ljude su krenuli da budu žrtve direktne. Mislim, svi su žrtve, što reče Breg, čoveka možeš da ubiješ puškom, nožem, a možeš s time što ga izbaciš iz stana, ne hrani i tako dalje. E, ovi su krenuli... Tek po nešto je zakonom zabranjeno. Tek po nešto je zakonom zabranjeno, ali ovde su krenuli vrlo eksplicito da direktno sad kako bih ubijaju, znači ne u nekim prolongiranim. I potpuno normalna reakcija je da budeš besan. Ko nije besan, ne živi normalan život. Taj živi neki povlašćeni život, taj živi u nekom ušuškanoj situaciji, taj ne razume gde je i čime je i kime je okružen. U tom kontekstu ja mislim da je ključna sada stvar organizovati se u nasilne proteste. Jer ovakva stvar ne sme da prođe. Ne sme da prođe. To, s tim se potpuno slažem. Ovaj, ne može, mislim, nije... mislim, naši razgovori o tome se nikad nisu završavali na tom nekom ono banalnom nivou za i protiv nasilja, pa tako ni u ovoj. Nije ono sad nešto principijalno nenasilno i principijalno nasilno. Nije to tu uopšte ta vrsta pozicija. Ovde je prosto najstarije to da ovo ne može da prođe nekažnjeno. Ovo je prosto jedna situacija koja ne može da prođe. Situacija u kojoj se nalazimo očigledno vodi ka nasilnoj reakciji ako pa ne možeš da ih naučiš pameti na neki drugi način. To je situacija u kojoj se nalazimo. To nema nikakve veze ni sa pristojnošću, ni ja sam za nasilje, ni ja sam za nasilje, ili jutro si ja sam, a uveče nisam, ili već ne znam šta. Mislim, to ono nisu... Ovaj, a očigledno ne mogu da se nauči ništa zato što dao je Vesić ostavku gde je objašnjavao kako on uopšte nije kriv, kako on nema nikakve veze, kako je on otišao razgovarao, kako je veliki čovjek što je dao ostavku, ili niko drugi nije ni priveden. Nije ni priveden, a vidjet ćemo i ako ikada ova stvar dođe do suda. Ovaj, što bi takođe verovatno da neće ni doći. Da se prosto to neće ni pokrenuti tužilaštvo. Ajde vidjet ćemo, ajde da ne predviđamo ono... Ma mislim, čak i ako dođe do suda, nekog će da osude, pa će ga puste posle dve godine, a daće mu par miliona da sedi tamo. Onaj sistem o kojem smo na početku razgovarali, zapravo je između ostalog tako organizovan da dozvoljava tu vrstu prebacivanja odgovornosti sa jednog na drugog, jer u onoj celoj svojoj komplikovanosti ključni akteri, čak i mnogo manji ključni, generalno mogu da se izgovaraju na to da, samo na to da nije on kriv. Ne ovaj, šta se desilo? Poenta da ja nisam kriv. I svako od njih kad se pojedinačno izvuče, to je zaista sistem koji generiše neodgovornost. Kažem, nadam se da nećemo to imati prilike da vidimo, ali bojim se da hoćemo, čak i ako dođe do suda. To će biti jedna parada izgovaranja u kojoj prosto na kraju će građanin koji to gleda moći samo da zaključi da se ništa nije desilo, da je 14 ljudi živo. Da. Kad svi objasne kako nisu krivi za nešto što se desilo, onda kao da, jedini zaključak koji možda razumeš je da su stvari ništa nije ni desilo. Pitanje je znači šta može da se uradi da bi se ti protesti zapravo dešavali, da bi zapravo uzeli tu formu koju treba da uzmu, odnosno ko je taj koji će da ih se zove da bi se ljudi osjećali dovoljno spremni da se odazovu na to, a da ne misle da će svaki put kad se pojave da svi idu okolo i govore vi ste ubačeni elementi, da ih jure s kamerama da i pokušavaju da ih proganju. Uključit će na onom jednom snimku i dečka koji je brat zapravo od jedne od stradalih. Jeste. Da, koga su da. Napali kao, jer vada malo im izgleda kao neko ko nije iz NGO-a i onda je automatski krivivo, neki punk je bio, neki nešto. A i to već ono delo je, ono su više nasilno. Meni je tu najveći utisak ti novinari sa N1,
Ja sam, zapravo, to je nešto s čime bi možda i pokretao kao zaokruživanje ove teme. Kad sam bio mlađi, bio sam, mislim, kako bih rekao, kao mlađi anarhista. Dosta sam bio aktivan na međunarodnom nivou. I onda sam dosta puta bio u Grčkoj sa svojim drugovima anarhistima. Anarhistički pokret u Grčkoj je prilično jak. I tada je još uvek bila, da kažemo, ona anarhija u medijima, postpetooktobarska, Miloševićevsko, u Srbiji gde si ti mogu da se pojaviš i da kažeš po nešto. Par godina. Bilo je par godina gde si ti mogu da se pojaviš i da nešto kažeš i da te ne skinu odmah, nego i da kažeš šta misliš i da to ima nekoga. Po lokalu naročito. Na lokalu naročito, ali kažem, evo, u krajem slučaju, čak i ta emisija sa Ješićem i sa ovim Milivojevićem, ja sam bio tu pričao svašta sve što mi je palo na pamet, nisam imao problema, da pače, imao sam vrlo dobre reakcije u narodu posle i tako dalje. Ali mi nije bilo jasno zbog tog konteksta, nije mi bilo jasno zašto moji drugovi i drugarice u Grčkoj, anarhisti, kad se pojave novinari, svi odmah krenu da ih biju. Znači, kako se pojave novinari na demonstracijama anarhističkim, sa kamerama, postoje grupe redara organizovanih od strane anarhističkog pokreta koji su zaduženi da ih jure. Ja sam bio u fazoru, pa čekajte ljudi, zašto sad kao ove novinare, možda je među njima neko okej. Uopšte mi nije bila jasna dinamika, jer sam dolazio iz konteksta Srbije, gde je, kažem, u to vreme su mediji mogli još nekako i da prođu. Kako vreme prolazi, sve više imam razumevanja za svoje drugovi i drugarici iz Grčke, jer, kako bih rekao, ne govorimo o nekim istraživačkim novinama, nego ti novinari u tim mainstream medijima, oni služe bukvalno, oni su policijski doušnici. Ova Žaklina Tatalović i ovaj drugi degenerik sa N1, zaboravio sam kako se zove, znači oni su policijski doušnici koji su kukali što nema policije. Evo, zašto sad policija ove ljude ne uhapsi? Evo, vidite, a zašto ste vi došli? Skinite masku. Pazite, takve stvari neko da govori kad su ubijeno 14 ljudi. To je tebi tema, mamu ti jebem. Da neko skine masku. To su im instinkti, pazi. Mislim, idemo ka zaokruživanju, ali dobro je to pitanje. Ne bi trebalo da se iznenade. No, ne želim nikome batinem, stvarno, mislim. Koliko god mi išao na živce, ali ne bi trebalo da se iznenade ako krene da se događa to što kažeš da se događalo u Grčkoj ranije, prosto zbog njihovog ranijeg kapitalizma u odnosu na nas. Jer pazi, kad sad pričamo o novinarima, pričamo o profesionalnim novinarima, pričamo o ljudima koji su već u tu svojim karijerama, već su vezani potpuno, integrisani su u svoje medije i u taj posao. Znači, ne pričamo o klincima koji rade za neke novine, nešto dok studiraju i ne znam šta. Pričamo o ljudima koji su zaista životno potpuno vezani za ceo taj medijski sistem. Njihova udruženja se godinama, ali godinama, zalažu za to da novinar ima praktično isti status kao policajac. Da novinar bude praktično državni službenik. Da nema, i to čak onako imaju... Jako često se i bune kad im se predloži da se nađu na pola puta, pa da imaju neki poseban status, a ne da budu bukvalno proglašeni za službena lica i za policiju i za tako dalje. Tu su u jednom trenutku bili ustuknuli kad im je neko objasnio da je to malo bez veze, jer sa tim položajem službenog lica takođe idu neke odgovornosti koje oni za sebe ne bi želeli. Pa, ali, sad nema veze, to previše detalja. Ono što sam suštinski hteo da kažem, to je pravac u kojem ta profesija, da tako kažemo, ide već jako dugo. To što su oni razvili policijske instinkte koje ti sad vidiš u toj situaciji, to nije stvar od juče. To je nešto što se gaji. Znači, bilo je u trenutku nekih protesta, imali smo ih više talasa ovih proteklih godina, pa sad tačno ne mogu da se setim o kojim se tu protestima radilo, gde su novinari tražili da se propišu nekakva posebna pravila za njih na protestima, kako njih samo izuzetno policija brani. Zato što su oni posebno ugroženi u odnosu na ostale, a u isto vreme, nekad su se bre novinari žalili na policijski nadzor, čoveče. Naravno. Znači, nekad je normalna novinarska reakcija bila, bre, šta me pratiš, bre, beži od mene, bre, skloni se tamo. Oni sad traže da im policajac bude u blizini,
zato što neki građanin može da im nešto. I onda bukvalno traže da, to je bio, ne znam da li se sećaš o čemu pričam, bila je neka, bukvalno konkretna jedna lista zahteva da su oni sebe proglasili Bože nebezbednim na protestima i traže neke potpuno somanute stvari, kao čekaj bre, je li ovo novinar? Ovo novinar, koji traže da ga prati policija. Da, nevrovatno. Jako dugo nastaje i kažem, ako nastavi da se razvija u tom pravcu, ne zato što ti, ja ili bilo ko od nas nekome želimo neko zlo, to će prosto biti reakcija koja će se događati. Običnih ljudi, ma nema nekakve... Da. Da se razumemo, ovi iz N1 su sve vreme kukali, jer im ljudi dolaze iza i pokazuju im kurac. Napade, evo imamo ovde napade, kakve napade, neko došli i pokazuju im ovako kurac. Mislim, da se mi razumemo da bi bilo jasno, ne govorimo ovde o ljudima koji pokušavaju pošteno da rade svoj posao. No. Ima ljudi, dakle, deo novinara su deo poštene inteligencije i deo na neki način radničke klase. Ovde govorimo o onima koji su direktno politički involvirani. Znači, ne govorimo o nekome ko se bavi komunalnim problemima, nekome ko radi, u krajem slučaju, ozbiljniji neki istraživački posao, mada i to već smo pričali u slučaju Assangea, kako to sve izgleda, ali ima ljudi svakako koji radi nešto pošteno. Ovde govorimo o ovima koji su direktno žele da se bave direktno kreiranjem politike. Yes. Ti su direktno sistemski ljudi i reakcija normalnih ljudi na sistemski ljudi je u situaciji kada sistem ubija je da napadaju sistemski ljude. To je normalna reakcija. Nije normalna reakcija da budeš vin prema njima.